Urađen sa opštinom Vidin iz Bugarske, projekat je vredan 600.000 eura, prilike je pola-pola. Mi smo lideri u projektu, znači mi smo nosioci projekta. Vidin je naš partner. Mirror projekat je u pitanju, tako da smo i preko puta nas napravili još jedan ovakav objekat, još jedan mali dijagnostički centar. Nažalost, oni još uvek nemaju stručnjaka koji će da radi sa tim aparatom, ali evo i tu smo u saradnji sa Niškim fakultetom, tako da ćemo i pomognemo sve što treba. Inače, dve godine traje projekat, besplatno je naravno sve, sva deca koja će biti pregledana, pregledat će se besplatno. Ovakav pregled u Nemačkoj, ako vam kažem, da košta 500 evra, znači dinamički pregled, statički je negde oko 250, naravno ne treba upoređivati sa cenama na zapadu, ali evo, ako vam kada ne imam dinamički pregled, vremečko košta 500 evra, naše deci će dobiti besplatno, sve vam je jasno. Ovo je jedini aparat ovakvog tipa na Balkanu, to tvrdim odgovorno, znači, ajde da kažem da smo mi neki mali zamajac koji će pokrenuti i ostale centre da kupe ovako nešto, a na kraju naš cilj je da iniciramo taj nacionalni program za rano otkrivanje postoje deformitacije. Evo, za sad sam ja lekar sportske medicine i naravno u saradnji sa Fakultetom fizičke kulture u Nišu i imamo još dva profesora, jedan se bavi korektivnom gimnastikom, drugi se bavi biomeharikom, tako da ću imati apsolutno ono što kažu potrebno znanje za rad sa ovim aparatom. Obrađujemo mi ovde, mi preporučujemo vežbe, mi pišemo metodologiju za korekciju, tako da, eto, to je naš zadatak. Na merenju je prisutan i roditelj, tako da će i oni sami biti upoznati sa stanjem svog deteta i naravno sa vežbama koje preporučujemo, tako da je sve ovo što kažu transparentno. Već imamo zakazane prve preglede sa osnovnom školom Kaplar. Naš zadatak je da u prvih mesec dana pregledamo 1000 deteta, tako da septembra imamo još 1000 koje su kontrolna merenja, ona pit stop merenja. Prema tome u nekoliko meseci urećemo 2000 ovih pregleda u Knjažicu i plus, naravno, dobrodošli su svi oni koji žele da provere stanje svog deteta, odnosno kičme i mišićne elektrosisteme. Hvala.